najavljujemo 33. po redu Valjevski festival. Meni su se pridružile Elena Kovačević, muzičar, i Marijana Rajić, novinar i PR ovog festivala. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, bolje te našli. Hvala na pozivu. Pa kako ste, dragi dan? Pa evo, fino, pobjegli smo od kiše, tako da je kod vas lepo. A našli smo obe letnje, tako da... Da, da. Marijana, dobro. Nekako dođe smo. Da, dođe smo. Da znaju svi koji sada kreću negde da se obuku. Da ne kreću. I da krenu jedno dva sata ranije. I ne zovu taksi. Nikako, da. Znam, razumijem o čemu pričate, obzirom to da kad god padne i najmanja kiša, nastane potpuni kolaps. Pošto je ovo Beogradski servis, da kažemo, eto, i sa ovog mesta stvarno već počinje... Da kažemo u pomoć. U pomoć, tako je, tako je. Dobro, vesele, raspoložene, pune pozitivne energije, da li takva atmosfera vlada i pred 33. Valjevski festival? Ja moram sa ponosom i sa zadovoljstvom da kažem da. Zato što ulazim u jednu novu priču, a nema ništa lepše kada imaš priliku, potencijale pa i privilegiju da od jedne priče koja ima tradiciju, dakle imaš čime da radiš, uneseš neke nove tendencije, onda nastaje jedna stvar koja će, apsolutno sam sigurna, prevazići značaj lokalnog. 33. Valjevski jazz festival desit će se od 25. do 28. juna i ovog puta pod motom New Jazz Moment. Zašto New Jazz Moment? Upravo zbog toga što sam rekla. Dakle, naslonjeni na sjajnu tradiciju koju je čuveni Valjevac i naš čuveni jazz muzičar Jovo Maljoković fenomenalno radio godinama, čelni ljudi grada Valjeva i oni koji znaju kolika je važnost takvih manifestacija, ne samo na lokalnom nivou, rešili su da malo otvore priču, pa je tako od ove godine novi umetnički direktor Milan Đurđević. O, lepo. Eto, i to ti je već, mislim, dovoljno da znaš o kakvoj se energiji radi. U svakom slučaju je pozitivna, dobra. I sve te nove tendencije imaju za cilj da zadrže onu profilisanu, ozbiljnu i staru jazz publiku, ali i da pridobijemo neku novu. Zbog toga, kao što sam rekla, prvi put u konceptu New Jazz Moment, 33. Valjevski jazz festival, tri dana će trajati dešavanja. Počinje 25. u četvrtak i to besplatnim programom Dame pevaju džez. Dakle, tri Valjevke, tri džezerke, Irena Blagojević, Anđelka Simić i Jelena Kovačević otvorit će praktično džez festival, 33. po redu, i u holu Centra za kulturu iste večeri biće otvorena i izložba džez fotografija. 26. u petak počinje centralni program i to na Bini ispred tržnog centra Stop Shop. Svi su pitali zašto džez i zašto muzika na Bini ispred tržnog centra, upravo zbog tog koncepta i te želje, ideje da se pridobije i približi neka nova publika. Jer neki ljudi će tu cirkulisati i samim tim što je mesto takvo kako je, i onda se Milan, naravno u saradnju sa ljudima kojima pomaže organizaciji, dosjetio da bi bilo sjajno da se i tu dešavaju koncerti u 19 časova. Dakle, prve večeri u petak 26. Edith Letner nam dolazi, jedna sjajna austrijska muzičarka koja svira saksofon, ali i jermenski duduk. Biće to stvarno nešto ovako vrlo zanimljivo. Svi oni koji nisu imali priliku da je čuju, neka pogledaju na YouTube-u. Sjajan koncert će biti u svakom slučaju. A u 21 čas idemo sa onim centralnim delom programa u sali Centra za kulturu Slobodan Trkulja sa kvintetom. O tome ne treba pretjerano trošiti reči. Biće to sigurno jedan sjajan koncert. A u 23 časa Miško Plavi trio, Vasil Hadžimanov, Miroslav Tovirac i specijalni gost Lena Kovačević. Sad ću Leni da prepustim reč da nam kaže šta će to zapravo biti. Pa da, u stvari, stvarno je jako lepo kad imate priliku da sarađujete sa muzičarima kao što su Miško Plavi, naravno Miroslav, ali i Vasil Hadžimanov, s kojim godinama zapravo već sviram. I uvek sam njihov dragi gost i oni moji dragi prijatelji. I ovo je verovatno šesti, sedmi put da se okupljamo. Nikad nije isto. Uvek imamo nešto novo što se dogodi i oni su jedna tako fantastična energija i toliko su zanimljivi muzičari, i moram da kažem da ono što je stvarno specifično za ovaj trio jeste što je interesantna kombinacija, jer imamo, dakle, Vasila za klavijaturom, imamo Miška za harmonikom, imamo bubanj, što je već jedan u suštini presedan, i njihov zvuk je nešto što je toliko šteta da ljudi i više ljudi ne zna, i zato mislim da je fenomenalno što ćemo se naći baš u holu kulturnog centra, što znači također da će moći verovatno i ljudi koji tu da prolaze da čuju, jer je to nešto stvarno ovako neverovatno. Ja generalno s njima uvek imam nekoliko pesama koje pevam, ali drage volje slušam, svaki put je to neka nova energija i nešto novo, tako da eto, pozivamo ljude da dođu i da dožive stvarno tu jednu magiju tog trija.
To su sve odlični muzičari i multi-instrumentalisti, a to je prostor gde su se do sada dešavali jam sessioni. E sad, jam session sam po sebi je uvek pun iznenađenja, a ovo će biti, da kažem, profilisan jazz koncert, ne samo sa klasičnim jazzom, već će tu biti sigurno upliva i u swing, i u blues, i u razne druge stilove, tako da evo ja moram da priznam da jedva čekam da vidim to. Da, takođe, ponovo, ja se s njima uvek stvarno lepo družim i muzički se stvarno družimo. To je nešto što je specijalno jer su oni zapravo predstavnici jednog talasa u Srbiji koga nema puno, ali čini mi se ipak da je sve snažniji, sve jači i drago mi je naravno što je posle dragog mog divnog prijatelja gospodina Jove i Milan došao na ovo mesto jer je toliko neophodno, živimo u vremenu kada je tako malo medijskog prostora za tu vrstu muzike da je to više nego jedna revolucija ako posmatrate muzički. Vrlo, vrlo je važno. Da, svakako, ali Marijana je nekoliko puta pomenula to da je potrebno da se zainteresuje ta nova neka publika. Je li to teško? Šta mislite ovako realno? Da neko ko, recimo, nije imao dodira sa džezom, dođe, čuje, dopadne mu se i on poželi da čuje još. Pa to je sve što je potrebno. U suštini to je sve što je potrebno. Meni se lično dešava da, recimo, kada idemo na koncerte negde u Srbiji gde znate da ljudi prosto nemaju priliku da tu vrstu muzike čuju, uvek dobijem sjaset mailova da kažu mnogo vam hvala, mi to nismo čuli. Znači, to je jednostavno ta vrsta obrazovanja naših ljudi. Naravno, veliki problem, ja uvek pričam, su radio stanice. Ja bih volala da mogu da uključim radio i da čujem prvo Vasila Hadžimanova i Miška Plavog. Prosto mora da se stvori, moraju da se stvore u budućnosti radio stanice koje će puštati tu vrstu muzike. Da čuju deca, Dajanu Kralj, da čuju neku muziku koja nije samo ovo što mi slušamo. Ja nemam ništa protiv toga, ali nije mi logično da obrazujete omladinu u jednosmjernoj ulici. Da. Zato smatram da je ovo stvarno jedna inteligentna ideja. Da se uz jedan jasan odnos prema kvalitetu jednostavno pokaže i prikaže ljudima da džez nije ono što mnogi misle, jedna autistična muzika. Nerazumljiva. Nerazumljiva i teška za percepciju, jednostavno. Znači, postoje, pogotovo novije tendencije u džezu, mislim, nismo mi ništa izmislili. Svetski džez festivali već godinama funkcionišu po ovom principu da vi jednostavno sa osnovom na džez kao džez, ali uz jasan odnos, kao što sam rekla, prema kvalitetu, jednostavno implementirate u svoj program i razne druge stilove koji su komplementarni sa njim i koji jednostavno šire priču i šire sliku na taj način. Mislim da je to zapravo dobitna kombinacija i da će Valjevski jazz festival pokazati da jeste teško, ali kada imate potencijale koje ima Valjevo, kada imate dobru volju i kada imate prvenstveno i odziv ovakvih muzičara, velikih zvezda, ne samo na našem nivou i na našim prostorima, koji jednostavno shvataju značaj ovakve stvari, koliko su one važne. Jer svedoci smo da se u regionu, recimo, jazz festivali gase, Sarajevski jazz festival još ne postoji. Da. U tom trenutku ljudi iz Valjeva rešavaju da svoj festival izdignu i podignu na jedan viši nivo. Dobro, ali svakom slučaju imali smo, recimo, nedavno u Beogradu na Kolarcu fenomenalan koncert gospodina Kirijeva, saksofoniste, koji je, i Kolarac je bio zaista prepun i bilo onako poprilično. Ima, to je ima stano, publike. Meni je uvek jedno tako isto pitanje da li ima publike. Ma naravno da ima ali publike. Ali svi govore da nema i onda mnogo puta izgovore na laž, se prihvata muzike, kao istina. Nema muzike u medijima, te vrste muzike nema. Publike ima, to treba jako dobro razvojiti. Da. Mi smo imali pun dom sindikata, izvini, posle drugog albuma zapravo. To je bilo 2-3 godine kasnije, što znači da je stvarno suludo reći da nema publike. Publike ima, ali nema dovoljno te muzike, onda ona se čini da nije popularna. I to je ono što je bitno, da u stvari mi koji se bavimo nešto nekomercijalnijom muzikom, se na neki način, kako da kažem, ružno je reći da se dodvorite publici, ali morate naći ključ za publiku i zato i jeste dobra ideja da ispred tržnog centra i takva vrsta koncerta treba da se dešava na otvorenom, da je ljudima pristupačno, da dođu i da to čuju, jer u suštini je to nešto što ljudi jako, jako vole. I to je nešto što je u krajnjem slučaju odmor od svega onoga što slušaju svakodnevno. Slažem se. I sad vi kad pogledate recimo program 27. gde će ispred Stop Shop tržnog centra nastupiti Del Arno Band, u 21 čas Vlatko Stefanovski trio i u 23 časa Ejot, momci iz Niša, koji su apsolutni srpski muzički ponos, mogu tako da kažem, i ne samo regionalna, već i evropska džez atrakcija. Istog momenta ste izmešteni iz tog nekog suvog džeza koji bi mogao u trenutku da vas malo preplaši čega smo svedoci. Jednostavno vidite da je to nešto što je vama već na neki način i poznato, a nije ni takav problem da vam postane blisko. Tako je. Reći ću samo da ima tu još jedna stvar. Recimo, ljudi
skloni smo i predrasudama i skloni smo i linijama manjeg otpora, e, išli bismo mi na svašta lepo i kulturno, ali nemamo para. Uspeli smo da napravimo izuzetno popularne cene karata, tako da u ovom slučaju neću da kažem opravdanja nema, da ne zvučim grubo, ali prosto eto, svi potencijali i svi neki dobri razlozi su tu. Dakle, komplet karata za 4 koncerta u Domu kulture, uključujući i ove koje su u Stop Shopu, slobodni su naravno, je 600 dinara. A to tako je zaista pristupačno. Jeste. Znači, postoje pojedinačne karte. Rekli smo, program Dame pevaju džez sa 3 valjevke je besplatan, ali gledati Vlatka, gledati Miška Lenu Vasila, gledati Ejot, gledati Slobodana Trkulju za 600 dinara za 2 dana, mislim da je to zaista ne pristupačno, nego čak i za Valjevo, dakle čak i za manje sredine, onako vrlo, vrlo jedan važan gest u kontekstu priče da se, da ovakav koncept zaživi i da jednostavno Valjevo kao grad, ne samo kao mesto gde će se slušati džez muzika, već i kao mesto koje ima šta da ponudi turistički. Odmah je tu jedna konotacija privrede i jednog drugačijeg života. Dakle, svi neki uslovi postoje da, evo i sada, a i narednih godina, Valjevo ta 2 ili 3 dana već apsolutno živi džez, kao što to radi Montro, kao što to rade neki drugi gradovi. To će biti praktično jedan sajam muzike. Zbog toga više bina, sigurna sam da će ih narednih godina biti i na drugim mestima, na drugim punktovima. I evo, jedva čekam stvarno da se vidimo i da festival počne. Definitivno, da. Da, možda bi poruka ovog razgovora mogla da bude živite džez, ali ne samo u Valjevu, već konstantno, je li tako? Da se potrudimo. Meni je važno što smo poslali neke dobre poruke, upravo ove oko Malena priča. Publike ima, publika postoji. To su oni ljudi koji kada napravite neki događaj tog tipa kažete pa gde su se ovi ljudi sakrili? Nisu se nigde sakrili, samo su se u tom trenutku povukli zato što izgleda da je nešto drugo što se ljudima nudi glasnije, bučnije i da ih je nadjačala. Nije se tako, kao što se čini. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Ja verujem da će Valjevo živeti džez i da će biti sve onako kako ste zamislili i kako očekujete. Pa eto da i 34. 5. 6. budete svi zajedno ovako, obzirom na to da je u pitanju jedna dobra ekipa kvalitetnih ljudi. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Uživite. Hvala na pozivu i naravno poziv da budete gosti. Pa doći ćemo, kako da ne. Poštovani gledalci, evo, sada ćemo čuti Leninu pesmu pod nazivom Zauvek. O tome smo već pričali u emisiji za Beograd, tako da vam sada ostaje samo da uživate. Posle nas, al niko kao ti. I više nije tvoja stvar, ljubav ne pita, samo nastavi. Ti čitaj mi, samo usnama iz pogleda. Na srcu se, ko na ogledalu, srce ogleda.